Znači, iz Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, vidjet ćemo što će to sve doneti na tom. Da, samo neće biti iz Rusije. Samo neće biti. Dobro, u ovom trenutku, mislim, oni nisu u tim inicijativama. Nisu, neće ni biti. Čitam i... Čitam... Čitate mi ovo što sam otvorila ovdje, dobro, posle, prvo to pa ću vas pitati za, za rad. Nisam ni stigao da jutro s drugih obaza prelistam štampu, ali ove vesti znam, naravno, šta će biti. I ono što je bitno mi tu da istaknemo, dakle, geografija je ono što određuje našu sudbinu danas. Geografija, zatim ekonomija. Nalazimo se tu gde se nalazimo, dakle, sam više puta u vašoj emisiji govorio, ovo sve potvrđuju, dakle, sve vesti, svi ovi samiti, skupovi, to gde je Srbija? Srbija je zapad. Srbija je vrlo jasno na zapadu. Srbija je ekonomijom na zapadu. Što naravno ne znači da zaboravimo trećinu investicija, 30% koje dolazi iz Narodne republike Kine. Ali 70% investicija jesu sa zapada. Dakle, prisustvo strpljeno Sjedinjenih Američkih Država u našem regionu, ono je ključno danas za budućnost ovog regiona, za mir i stabilnost ovog regiona. Ja ističem prethodnih dana stalno, baš i zbog i Davosa, i dolazi američki izbor, izazovi čitavi koji imaju u Evropi i u svetu, gde sve američke države imaju značajnu ulogu, posebno značajnu ulogu, jeste da izbjegnemo učestvovanje u sukobima, u ratovima, kako bi ovaj ekspo bio moguć, kako bi taj rast bio moguć, kako bi tih 100 milijardi evra postalo zaista život i nešto što je realno. Da vam kažem, Srbija danas ima priliku da se opredeli, vrlo jasno, spuštena je zavesa između istoka i zapada, istoka u smislu Rusije, dakle. Srbija danas ima pruženu ruku Sjedinjenih Američkih Država. Srbija danas mora da se opredeli i treba da se opredeli za jedno potpuno savezništvo i partnerski odnos iskren i otvoren sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ne zbog zaljubljenosti. Ja sam protiv toga da se zaljubljujem i u Vašingtonu, u Moskvu, bilo što nema u politici nikakvog zaljubljivanja i padanja u nesvest i ne znam, nija gledanja u zvezde i tako dalje. Znači, politika je nešto što je surovo, vrlo realno i vrlo praktično i pragmatično. Rusofilstvo danas u Srbiji može samo da nas vuče nazad. Može da nas vuče dalje od ekspa, dalje od razvoja, dalje od plata, dalje od rađenja dece, dalje od mamografa, dalje od kliničkih centara. Dakle, opredeljenje Srbije ka definitivno ka zapadu, njen jasan stav ka tome da ima najbolje moguće odnose sa NATO-om i smo okruženi NATO-om, da bude članica Europske unije, jeste opredeljenje za budućnost, za život ove zemlje. Dakle, mi možda nabrajamo brojke ovde, da tražimo da, ne znam, mi lično učestvujemo, ne učestvujemo u nečemu, to ništa nije bitno. Dakle, sve te brojke, moje lično učestvovanje u nečemu, neučestvovanje nije važno, moramo gledamo širu sliku svega toga, a šira slika jeste savezništvo sa Sjedinjenim Američkim Državama kao ključnim faktorom. Evropa nema taj, da za nas ima ogromno značaj, naravno, Nemačka, jer kao što predsednik reče, kad se Nemačka zakašlja, mi ovde imamo upalu pluća, dakle, se ne radujemo negativnim nekim lošim stvarima u nemačkoj ekonomiji. Treba da navijamo da Nemačka krene mnogo snažnije napred. I uveren sam, Nemci su rada narod. Dakle, ko je bio u Nemačkoj, video kako izgleda Nemačka. Dakle, zna kakvi su Nemci. Na tome će naći rešenje za svoju krizu, a mi moramo da se prikačimo na taj voz i da budemo deo uspešnog sveta, a ne da maštamo da idemo, ne znam, nija u sibirske stepe i ne znam nija gde. Dakle, budućnost Srbije jeste definitivno na zapadu i Expo jeste taj cilj. Kad dođemo do njega, Srbija će definitivno biti deo zapada.